David Dragojević je, čini se, počeo polako da puca od kad je njegova bivša devojka Aleksandra Subotić ušla u zadrugu. On se ponaša veoma nepromišljeno i donosi odluke koje nikome nisu logične. Lepi Mića je danas započeo priču o tome kako će on i njegova sadašnja devojka Ana Korać i od čega živeti kada izađu iz realitija. Ja vrlo dobro znam kako je Ana navikla da živi. To su izlasci, a ti trening, teretana, giros. Ne ide to, rekao je Lepi Mića. A David je dao odgovor koji je zaintrigirao mnoge, ako uzmemo u obzir da je Ana pokušala da ga ućutka. Pa dobro, taj posao mi je paravan, rekao je David, a mnogi se pitaju kakvim se to poslom bavi David ako mu je potreban paravan. Zbog toga se sada oglasila i njegova majka Biljana. Mislim da se David nije dobro izrazio. To sa girosom mu nije paravan za veće stvari. Ja bih znala da je to tako, rekla je Biljana koja je pokušala da odbrani sina.